I pozdrav svima ljudi, sa vama Gamiger. Sada ćemo otvoriti, kao što već vidite, koliko chestova imamo. Znači sada ćemo otvoriti, ljudi moji, u Clash Royale sve ove chestove. Samo da vidimo, 46 golda, znači 5 ovo. Pređenje za džina, klasično. Evo imamo još jedan, free. Znači ovo ćemo napravimo. Dobro sam stvorio. E, otvaramo sada Crown Chest. 305 golda. Znači 305 golda, 4 ovih kao dijamanata. I ovo nešto unapređenje. Velkira, velkira nam je baš trebala. Znači, ovo se treba, možda ćemo to unaprediti. E, ljudi moji, otvorit ćemo i ove chestove koje već imamo. Silver chest, dakle. Prvi silver chest. 36. Pređenje za njih, dobro. Dobili smo neke osnovne stvari koje nisu toliko bitne. Evo ove strele puno, dobro. E sada ljudi moji, imamo još dva silver chesta da otvorimo. Sada ćemo da vidimo šta mi možemo u silver chestovima dobiti. Znači 116 golda, napređenje za gobline. Ovo nam je baš super što smo dobili ovo napređenje. I evo za velikiru još jedno. Dobro, to je to. Nisu loše stvari. Sad ćemo da vidimo. E, ovo nam je super. Znači možemo i ove iz Clash Royale heroje unaprediti. Samo da vidim. E, ljudi, to je to. Samo da vidimo ovde da li sam nešto dobio. Ne verujem, ne znam šta je ovo. Dobro, ovde možemo unaprediti ako želimo dva gola da damo, da unapredimo puta 100 level. E ljudi, ovo je znači klanski chest, tu možemo pomoći svojim prijateljima u klanu. I sada kao da se vratimo na kartice. E ljudi moji, sada ćemo da vidimo Velkiru. Znači 400 golda nam je potrebno da bi unapredili Velkiru. Znači plus 14 damage i plus 10 damage pri seconds. 100, znači 106 srca u plusu. To je bilo to. Evo, sad ćemo unaprediti. Super, ljudi moji, unapredili smo Velkiru. I nažalost nemamo više nikog unaprediti. Ove su nam neke osnovne kartice, samo da vidim. Dobro. Šta je ovo, je jedan goblin valjda? Ne, ovo nije slično, znači ovo je jedan, ovo su puno njih. Evo, dobio sam neke kartice, ljudi. Ako znate, ljudi moji, koje su najjače kartice, znači kartice dobre koje su u Clash of Clansu, napišite mi, znači da ih ubacim. Znači ne znam koja vam se kartica posviđa i koja za šta služi, nisam sve proverio, ovo recimo, ne znam ovo. Nisam sve to proveravao, ovo isto. I ove neke. Dobro, ovu strelu znam za šta služi. Ove gobline, to su oni iz bureta, dobro, to znam. Znači, to je to, ljudi. Znači, ako vam se sviđa nešto tako, na tom principu, i ako mislite da imam nekog jakog heroja ovde, a da nisam ubacio, znači, slobodno mi napišite u komentaru, to jest neku jaku karticu. Šta je ovo? Znači, dva dana, ne znam šta je ovo. Dobro, znači, to su ljudi još te kartice koje treba da dobijemo. Do arenu 9, trenutno sam u arenu 4, znači bio sam u arenu 5, sada sam trenutno u arenu 4, zato što sam izgubio baš dosta. Inače, prvo ću doći u arenu 5, znači, evo ljudi, odigrat ćemo recimo neku epizodu, da probamo da dođemo do arenu 5. Samo da se uključi, probat ćemo sada da vidimo. To je vrlo loše što vam postavljam, ne mislim. Znači, evo ljudi moji, možemo, ljudi moji, ovde pustiti dragona. Dragona, to je idealno što smo pustili dragona. Evo, sad ćemo im slomiti ovo tamo. Dobro. Ups, moramo ovo da sklonimo, moramo da ubijemo ovog.
Jo, ljudi moji, ne, to je znači iz prve nam je slomio, znači ljudi moji, iz prve, izvinite, zbog ovoga, iz prve nam je slomio. Samo da vidimo. Evo, pustit ćemo ovamo, recimo, princa. Nismo trebali ovdje Velkiru, ali nema veze. Znači, Velkiru smo mogli pustiti novih. Nismo trebali tu Velkiru. Slomili su nam jedan. Ali nema veze, probat ćemo da nešto napravimo ovdje. Evo, pustio sam ove skeletone. Prvi su leve, slabi su skeletone, znači nisu uopšte jaki. Ali dobro, slomili smo i mi njima jednu. Tako da je to baš je super. Znači, super je. Moramo ovo slomiti, moramo to slomiti. Jo, koliko skida. OMG. Pustit ćemo ovdje princa, sada da vidimo, imamo neke šanse da pobedimo, valjda. Sad ćemo da vidimo. Znači, evo, pustit smo i ovdje skeletone, idemo ljudi. Ljudovi moji, idemo sad da pobedim. Gubline, ovo ćemo pustiti to. To je to, imamo ljudi velike, velike, velike šanse da pobedimo. Ali moramo ovo da slomimo. To, super. I ljudi moji, slomili smo im još jedan turec. Znači još jedan smo im slomili. Ups, nisam trebao ovdje, ovdje sam trebao skeletone da pustim, ali nema veze, evo pustili smo skeletone. Idemo ljudi moji. Ljudi moji, imamo još 8, još 5 sekunde. Znači 5 sekunde ako prođu da nam ne slome turret, znači... to je to ljudi moji. Znači mi smo pobedili ovu... ovaj game. Pobedili smo, dobili smo 30 pehara i evo ljudi, dobili smo jedan silver chest. Znači to je super. Samo da vidim... Znači, ljudi moji, fali nam još jedna pobjeda za Arenu 5. Sad probat ćemo sada da pobedimo. Sad da vidim da li to može. Da vidimo šta bi mogli da stavimo. Evo recimo, ovdje ćemo princ. Ćemo princ recimo i džina. Ljudi, sada da vidimo, znači slomili smo im, to je super ljudi, super. E sada, da li će oni nas slomiti, to je problem. Prvi pokušali smo da se odbranimo, ne znam da li ćemo mi to uspjeti da odbranimo. Evo, skeletoni, ajde, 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 ajde. To, a kako nam je slomio, nije mi jasno. U redu, nije ni problem. Vidite, on ima unapređene, jako unapređene skeletone, tako da su nas skoro srušili. Znači skoro su nam srušili ovaj drugi to što imamo. Sad ćemo se čekati malo da se na energija. Znači imamo za... Jo! Jo! Vidimo ljudi moji slomili su nam znači još jedan turek. Znači još jedan turet ljudi, ne znam kako ćemo se mi izvući odavde. Ne vidim neku pobedu, ali probat ćemo. Vredi pokušati. Vredi pokušati ljudi moji, ali mislim da je uzalud. Uzalud je da pokušavamo nešto zato što smo skoro gotovi. Znači skoro smo gotovi ljudi. I ljudi moji, to je bilo to. Nažalost smo izgubili ljudi, nismo upali u Arenu 5. Ali potrudit ćemo se da uđemo u Arenu 5. Samo da vidimo. To je to ljudi.
I to je bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog klipa. Ako vam se bude svidio klip, stavite like, share i obavezno se subscribeujte na moj kanal. I ljudi, vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Na moj kanal. I ljudi, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!